Pozdrav svima, Šone ovde, radim još jedan review motora, danas je u pitanju Yamaha FZ6S 2007. godište i danas ćemo malo pričati o njoj. Ovaj motor je 2007. godište, ima 600 kubika, znači FZ6S, negde oko 98 konjskih snaga i više sport touring tipa, znači nije neki super sport motor ili tako nešto, već je sport touring motor. To su neke osnovne karakteristike, ima 4 cilindra, vodeno je isto hlađen kao što je moj Suzuki, pa je malo drugačiji tip vožnje, danas smo na Adi da ga probamo ovde. To je motor od drugara, kojem bih ovom prilikom zahvalio, znači Marko, hvala ti što si dao motor da ga testiramo. Marko sad vozi moj Suzuki iza i to je to što se tiče motora, znači da krenemo polako. Motor je, kao što sam rekao, sport touring, na njemu su Pilot Road 4 gume, čini mi se da je zadnja 160, a prednja 120. Da krenemo od kilometar sata, po mom mišljenju kilometar sat je vrh. Jako je pregledan, nalazi se na centru, gde ga je lako normalno i uočiti, gledati koliko idete i tako dalje. Ok, malo je bolji Suzuki kilometar sat i neko je, navikao sam pa verovatno zbog toga, Yamaha kao Yamaha je uvijek posebna. Da krećemo od menjača, na menjaču je tvrđi dosta nego što je moj Suzuki, ali bez problema uleće u svaku brzinu, znači lagano, ali neko tvrđi, drugačije pozicije normalno. I interesantna činjenica je da kad je u leru i kad mu povlačite gaz, bukvalno imate osjećaj kao da neće da krene motor. Sad, da li je to do štelovanja motora ili do nečeg drugog, ne znam, ali ukoliko imate taj neki osjećaj, jako je kratak na gasu, znači jako kratak ima range povlačenja gasa, kočnice su mu skroz odlične, što je jednostavno opis Yamahe. Generalno svaka Yamaha ima dobre kočnice, ali jako je jako kratak na gasu i tek, tako da bi se zakasnila prima gas, što znači da koliko god dao gas, nekako tek kasnije osjeća da prima, nije toliko startan kao što je, na primer, neki drugi motor u toj klasi, kao što je na primjer Ninja 650, tu je neka ta klasa R6N, R6F i tako to, ti motori SV650, doduše ovaj motor od 600 kubika, ne 650. Farovi kao farovi, znači svetla su mu odlična, imao sam priliku da vidim to, doduše nisam probao, nemamo sad ni priliku da probamo jer je dan. Kočnice sam
već naveo, znači kakve su, po ovom mišljenju su jako odlične, što znači da je jako dobar i za nagla kočenja i tako dalje. Što se tiče udobnosti motora, motor je preudoban. Pozicija vozača je više nego odlična. Znači, bukvalno ne osjećate da je ovaj, čak i suvozač koji je sa mnom ovdje, ne osjećate da je sa mnom. Pritom, preudoban je što se tiče i sedišta, položaj je odličan, ruke se bukvalno ne umaraju, u nekoj idealnoj poziciji su. Više mi se sviđa nego što je to uradio, na primjer, Kawasaki ili Suzuki. Mnogo je bolja pozicija Kormana i, ovaj, i to bih jako, jako pohvalio. Za kvačilo sam rekao, znači malo je tvrđi na menjanju brzina. Sad ovdje nemam prilike da testiram nešto mnogo gasa, ali evo vidite ubrzanje, ovo je na max gasa. Znači da tek kasnije povlači na nekih 5-6000 obrtaja, neki mid range je povlačenje motora. I jako je mekan kao motor, što mi se mnogo, mnogo sviđa, što znači da bih ja realno, što se tiče klase od 600 kubika, izabrao ovaj motor da kupim. Motor je u cenovnom rangu od oko 4000 evra. Sad sve zavisi, gore dole 500 evra. Ja, mnogo lepo gledati svoj motor da ga neko vozi. Ali evo, ja sam na max gasa i jednostavno to nije taj osjećaj, da li došao sam u ovoj većoj brzini, ali opet nekako mi nije to. Valjda navikao sam na era, pa zato. I to mi je nekako mnogo bolje. Pričao sam bukvalno svim najbitnijim dijelovima, znači jako je mekan na putu. Retrovizori su mu jako, jako pregledni, na odličnom mjestu za ovakav motor. I to mi se baš sviđa. Drugar je ugradio gomilu opreme na njemu, što možete vidjeti i što ste vidjeli u intro klipu. Vidjet ćemo kakav je u krivinama sad. Jako mi se sviđa kakav je u krivinama. Bukvalno obara se samo tako lako. Predobar je u krivinama. Bukvalno sam se oduševio sad, realno kida u krivinama. Bolje mi je nego Suzuki čak, što bi rekli. Nekako mi se ne sviđa ovaj opseg u kome ono brzava, jednostavno nije mi to nekako. Videli ste da pište migavci, to je mnogo dobra stvar i pitat ću drugara gdje je to uzeo, doduše on i prodaje opremu. Hoću graditi to isto, jako mi se sviđa, čak i mi pozicija za mobilni telefon. Ovo je neka treća brzina, poprilično je ok. Jako kažem udoban, ne osjećate da prelazite preko nekih rupa ili prepreka, što je idealno. Potrošnja ovog motora negdje je oko 5 litara, na izjavi drugara oko 5 litara troši motor, što je odlično. Jednostavno motor traži na nekih 5000 da mijenjate brzinu. Što je negdje oko 30000, što je relativno i ok. Ovo mišljenje, ovaj motor je baš dobra kupovina, odnosno možda nije best buy, u nekom tom rangu od 0 do 10 uzeo bi neku ocenu 8. Znači, negativna stvar po mom mišljenju je ovo ubrzanje koje mi se nikako ne sviđa, ne čuje se. Dobar je za putovanje, normalno zato što se ne čuje, ali meni je bitno da se motor čuje, kao što sam naveo u prethodnim epizodama. Bukvalno ga ne čujete, što je s jedne strane i plus i minus. Jako je stabilan motor, dosta opreme na njemu ima, možete staviti kofere i sve i svašta. Ima moju preporuku, znači ocena 0-10, možda neka osmica. I to bi bilo to što se tiče današnjeg review ovog motora, to bi bilo sve. Ako imate još neka pitanja, ako sam još nešto izostavio, ako imate još neka pitanja, ako sam nešto izostavio, bacite u komentaru, pitanje je slobodno, odgovorit ću svakome. Odgovorit ću pitanje na pitanje i odgovori sljedećem klipu koji će biti, još će biti raznih review motora. Ako imate motor i želite da odradim review vašeg motora, kontaktirajte me, bio bih zahvalan, jer ujedno znači meni i vama. I to je bilo za to, stay strong, pa se vidimo. I tako smo danas snimili review Yamahe FZ6S, u suštini odličan motor,
malo pričam sad odavde, nisam pomenuo da je motor zaključan, odnosno da ima blokadu, zato onako i reaguje. Pričao sam sad za drugarom oko toga, tako da to nisam pomenuo, bio jednog vozi iznad mene, vidite kakav je far. Po mom mišljenju zaista skroz ok motor, do duše postoji dalje bolje motora. Bio sam u pravu, 160 zadnja guma, potrošio oko 5 litara. To je bilo to za danas, još jednom stay strong, pa se vidimo.